Ajme sad kaži kako je sad. Glavno kad smo preživali tu prvu godinu i kada su se stvorili uslovi da nismo toliko okrenuti samo nebu, nego i tehnologiji i mašinama i ljudstvom i sve, sad već postoji sistem. Nije to sistem kome mi težimo, ali je sistem koji je već održiv. Znači sad već imamo dovoljno mašina, dovoljno radnika, stado, pašnjake, znači postoji tu još puno nekih okolnosti kojima težimo da popravimo. Dakle, ima tu dosta kontradiktornosti u zakonu o poljoprivredi gde ne možete da uzmete državnu zemljištu zakupa ako ne postojite toliko, ovo možete, ovo ne možete, male su parcele, puno ljudi, mnogo nesređenih imovinskih odnosa i dosta nam je bilo teško zemljište, ozbiljan problem, a vi bez stoke, bez hrane, bez, mislim, to je osnova poljoprivrede. Kako kažu, imate vaš zadatak je da napravite da to sve funkcioniše i da je održivo od njive do trpeze. A to je toliki proces, toliki niz ljudi da je to baš zahtevno. Od sema do kupca. Da je makar od sema, nego od zrna. Znači, od zrna, od zemlje, od pripreme zemlje, od rasta, od razvoja, pritom težite tom nekom najvišem nivou organskog, nekog svetskog standarda koji zaslužuje ova stara planina, pa je tu bilo toliko birokratije, koliko smo mi bili pioniri u svemu tome, vidim koliko smo napredovali, ali tek mogu da zamislim dokle možemo da stignemo. Marija, dva detalja. Kako se Pirot tu ponao, reagovao i kako je Srbija reagovala? To su dva stuba veoma bitna za vas, ali ne za vas i vašu firmu, već za dalji napredak Srbije u onom smislu, evo vratit ćemo se poljoprivredi. Do sada su nam usta puna, volimo, hoćemo subvencije i tako dalje, a na terenu? Pa to je ono, sa reči na delo. Znači, sa reči na delo. Pa prvu godinu mi nismo znali šta hoćemo i kako ćemo mi da povučemo naše te neke pokrete, tako da mi nismo nigde nismo tražili neke povratne informacije. Mi smo tu bili, radili, imali smo toliko posla samo u okviru te farme i u okviru našeg privatnog života, mala deca, puna kuća, organizacija, tako da mi u prvu godinu nismo uopšte upoznavali ambijent oko sebe, u smislu Pirot i Srbije. Upoznavali smo Visok, naš kraj, Meštane, istoriju, tradiciju, stoku. E, onda već su se javile, kako smo se tu opremili, htjeli smo da vidimo šta Pirot kaže i šta misli Srbija. I takođe i oni su isto izrazili želju da i nas upoznaju. I plaćate poreze ovde, plaćate. Jeste, pa i oni su htjeli da čuju, pa da, dobro, nisu se ljudi zaigrali, ljudi su ozbiljni. I su spremili tamo zvanično? Jes, da, zaista, nikada nismo bili, nikada nisu bili oglušeni za naše neke zahteve. Zapravo, mi smo htjeli da zajedno uhvatimo pravi pravac. Pravac koji je dobar za ceo ovaj kraj, koji je održiv, koji je rentabilan, koji je dobar i koji će da povuče kraj. Da, I mogu vam reći da grad Pirot je vrlo realno sagledao celu situaciju. Nismo mi otišli tamo, oni bili nekako, jaoj, sve je divno, sve. Oni su nas uvek, da, je istina. Imali su sluha. Imali su sluha i prihvatali svoj deo krivice. Znači, uvek su govorili, da, istina je, putevi su loši, radimo na tome. I radi se. Da, nema ljudi, nema mladih. Borimo se, dajte nam smernice, jer njima je trebalo neko da im kaže iz prve ruke s čime da se bore. Vi imate milion... To čekamo decenijama. Milion projekata vraćanja mladima o selu koji su totalno neodrživi. Znači, totalno. Ili ne možete da konkurišete za te projekte, ili su projekti, sad konkurišeš, realizujete se za 3 godine dok si se ti već zaposlio negde u gradu, ili se bave nekim pitanjima koji nisu krucijalna. Krucijalno da bi mlad čovek živao na ovako jednom ruralnom području jeste da on ne oblači narodnu nošnju i svilen kolac, nego živi realan život. Znači, tako je, suština, a ne da se slika, da, evo mislim. Nije ovaj praktik. Kačkavalj u jednoj ruci, ćilim u drugoj ruci, evo to smo mi. A iza njih? Vraćanje mladih ljudi u ruralne ambijente mora da bude uslovljeno realnim okvirima. Znači, realno znači da on želi da kad se vrati da živi u normalnom ambijentu. Ne mora to da bude, ne znam ja koliko moderno, ali mora da bude funkcionalno. Mora da postoji internet, mora da postoji struja, mora da postoji neki održivi sistemi grejanja, mora da postoji infrastruktura u hitnim slučajevima. Jer ovde nemate zdravstvenu negu, nemate prodavnicu, znači u trenutku vi ste tu sa decom, mora da postoji neka infrastruktura i neka situacija da vi možete u svakom trenutku da u hitnim slučajevima reagujete, da nije opasno po život živeti u ovakvim ruralnim krajevima. Tako da smo mi dosta napredovali. Prva godina, recimo, čišćenje snijega je bila prilično loše. Već u drugoj godini
zaista, mi pozovemo, odmah se aktiviraju svi, čisti se, znači bukvalno kad vi date vaše, onda svi daju svoje.